Ćao, devojke, izvinite, ja sam se sinoć zadržao, bilo neko predavanje na Kolarcu, pa sam bio posle u biblioteci. Tako, knjiga. Šalim se, ne, nego nije bilo zaista ništa novo i zato vas nisam zvao, ali sad, retko se, ponekad se desi da naleti nešto ovako i zaista ih ima užasno malo, imam samo 2 komada, pazi, svaki ima serijski broj. Nevjerovatno. A voda od koje prave, sa nekog izvora tamo u Francuskoj, iz dubina, planina Južne Provansi. Bio je taj neki ekstrao orta, kaže da to fenomenalno izgleda. Uglavnom, evo ga, to je. Novi Gucci, a? Pazi, totalno nevjerovatno. Pazi, nevjerovatno i dizajn, i kutija i sve, mislim, potpuno su onako poludeli, znaš. Lep je. Pa ne znam, onako. No, meni se uopšte ne dopada. Okej, dobro, pazi, ja mogu da skočim do Lisičeg jarka, on donesem ime, a mislim, to je 5 minuta meni, znaš, tamo u našem hangaru. To je Trussardija, imam Palomu Picasso, ali devojke, ovo je veliki hit, zaista veliki hit i ovo je, mislim, ja vas cenim onako kao stvarno iskusne kupce, kao ljude koji se razumeju ovo, vi znate da jedan isti parfem ne miriše isto na svakoj od vas. Dajte. Pa da, to je zato što ste vi različiti. Mislim, definitivno. Da, a pazi to, vi isti parfem ne doživljavate isto. To je nevjerovatno. Evo, pogledajte moje se. Šta piše? Ajde pogledajte. Šta piše? Piše Gucci. I ovo dole nešto malim slovima, ne znam, na engleskom. A provaljuješ neku razliku? Nije isto. Moj brat se meni ovu majicu kupio kad je Zvezda igrala prijateljsku sa Galatasarijem i on se kune da je ovo kupio u Guccijevom butiku, a ovo nije isto. Vidi, stvarno, nije isto. Nedostaje slovo. Piše Gucci. Fali slovo, jel? A šta igra brat se više, vezan, da? Ma dobro, ne pitaj me, mislim, od kad je došao ovaj Španac za trenera, mislim, stavio ga da igra odban. Katastrofa. Strašno, čoveče. I šta kažeš fali slova? To je devojke zato što mi nikad nismo imali priliku da se suočimo i susretnemo uopšte s nečim što je iz Guccievog custom shop. To je to, znaš, to je ekskluziva. Custom, to ti je na engleskom ono jedinstveno, specijalno, po meri, za tebe. Sve to? Šta? Mislim, sve to znači ta jedna reč. Pa da, znaš, u nekom, kako kažem, prenesenom nekom. Ovo je značajno, znate da mi je sad 100 godina? Pa naravno. I oni su sad specijalnu seriju napravili kao tu custom seriju, razumeš, za to. I oni su se zaista zvali, nevjerojatan podatak, ono su se zaista zvali GUCHI na početku, to kad su predstavili. To nam je ispričao ovaj dečko, on živi u Parizu, mislim, a radi baš u Provansi, baš u tom custom shopu tamo koji... Ili imaš jedan iza mene? Pa nemam, imam samo 2. Ej, čekaj se, vidi to. Znaš da ću da je dam jedan, pošto sam nešto ude... Koja je Jelica? Ne, neko tamo od njegove, od neke one... Šta mu dođe, neka strina, nije važno, on se ude nešto. Pa šta će njoj, mislim, Guccijev custom shop u Mladenovcu, razumiješ? Nema ona pojma. Znaš, mislim, ovo zaista mislim da ide u prave ruke. Jeste provalili kako je kutija malo ono zgužvana kao? Da. Jeste vidi kako je ovo moje... Vidi, vidi kako je to je sad ovaj novi fazon, ne znam da li znate, relic fazon se to zove. Jeste čuli za to? Da, čula sam. Pa to je, znaš, ovo kao zgužvano, sve nešto postareno, kao gitara, kao duksevi fani. Pa jeste, pa imam i ja jedan takav duks. Pa da, kao recimo neki fazon, znaš, ono staro vino. Staro vino je bolje. Pa, staro vino. No, meni se to uopšte ne dopada, mislim. Brat se kaže to uopšte nije u fazonu i potpuno pravo. A ja kad bi se pojavila sa nekom iskabanom trenerkom, mislim, dobila bi šamarčinu. Šta ono, baš, da. Ne, znaš šta, devojka, samo kažem, ovo košta, recimo, sigurno više od 100 € u radnji. Ne, ali dobro, ja stvarno hoću, pošto se stare mušterije, hoću da mu učinim evo za 70. A? A kupujete sva 3? Svako, a? Evo, ako uzmete sva 3, onda, evo, 50. Ja mislim da je to pošteno. Znaš, ja ne mogu ispod toga, mislim, ovaj čovjek ima se naljuti, znaš. To je ispalo iz kamiona, što se kaže. Što? Ajde, 5 minuta se objasnim. Evo, samo nešto dobro, izvini. Ludje, izvinite. Okay, let's try something different.